Ne mogu da se otmem utisku proleća u decembru. Kakav dan, kakav divan, topao i sunčan dan. I volim kad je topao i sunčan dan, pa makar i u decembru. Kontrasti prirode. Ljudi sebi veoma često daju i preveliki značaj, ali ova toplina nebeska i zemaljska nema veze sa ljudima. Svemir se komeša, zvezde nebeske, tela nebeska, planete i mi ljudi sa našom zemljom, svi smo mi delići univerzuma nepreglednog i neobjašnjivog. Čovek, kako zvuči ta izgovorena reč? Čovek kao materija, kao jedinka, kao biće, kao duhovnost, kao intelekt. Nije zlato sve što sija, kaže jedna stara poslovica ili ti izreka. Dodao bih, nije ni čovek svako ko čoveku sliči. Čovek sa svojim umom može biti istina, a može biti i laž. Može biti i svetlost, a može biti i tama. Može biti zlo, a može biti i dobro. Egoizam, pohlepa, kao da će u grob sve sa sobom poneti. Ili plemenitost, ljudskost, humanost. I da li smo se ponekad zapitali kojoj kategoriji mi sami ovakvi kakvi smo, svako ponaosob za sebe pripadamo? Šta vlada svetom? Zakon čopora, instinkt opstanka, pravo na život. I da li bilo ko, bilo kome ima pravo ugroziti pravo, uskraćivati slobodu postojanja, slobodu života? Ono tamo, ono lažno, ono zlo u ljudima kaže da. Ono svetlo, ono istinito, ono dobro kaže ne. Večita borba izvan nas i u nama. Proleće u decembru, lepo je danas bilo šetati Čukaričkim ulicama, stavimo ruke u džepove, zamislimo se tek toliko da nam smešak na ustama oboji dan. I koračamo. Cerak, Žarkovo, Bele vode, Železnik, Krušanj, Sremčica, Moštanica, Ostružnica, Umka, Ada, Košutnjak, Banovo, Brdo. Mi, Čukaričani, smo srećni ljudi. Imamo najlepšu opštinu u Beogradu, imamo najlepši osmeh na licu i najlepši smo ljudi. O, kako ponekad volim biti lokal patriota. Ovo večeras je naša mala čukariška priča. I ne zamerite mi vi koji niste davde. Mi, Čukaričani, smo lepi kad se šalimo. On ni sam ne zna koliko miliona koraka je od detinjstva pa do sad napravio Čukaričkim ulicama i stokacima. I da je hteo da ih broji, ne bi ih mogao izbrojati. On ni sam ne zna koliko ljudi je poznavao, s kojima se grlio, rukovao i razgovarao na svojoj Čukarici. On ni sam ne zna koliko je umnosti, savetodavnosti i podrške darivao svojim Čukaričanima. On ni sam ne zna koliko je svetlosti, istine i dobrote u njemu. A kada bi znao, možda bi se i uobrazio, postao uzvišeniji i previše važan, ali ne bi, jer njegova jednostavnost i čistota bića mu to ne dozvoljavaju, ne bi, jer jedan je Luka Tošković. Dobro večer, Luka, dobro večer. Dobro večer. Pozdrav si umara.
Luka Tošković je rođen 1946. godine u Beogradu, tačnije, kako voli da kaže, na Čukarici, ali je u knjigama zapisano na Savskom vencu, jer Čukarica je tada bila deo sedmog reona. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Beogradu, a višu pedagošku školu u Zemunu. Bio je zaposlen na raznim dužnostima u opštinskoj upravi gradske opštine Čukarica. Višedecenijski društveni i kulturni radnik. Najveću aktivnost iskazao je u izviđačkoj organizaciji opštine, grada i države. Izviđači Čukarice više od 60 godina daju značajan doprinos razvoju svoje organizacije i uvek su među najboljima. Nosilac je najviših priznanja i zvanja u ovoj organizaciji. Sada je penzioner. Svoje prve književne korake načinio je u osnovnoj školi Josip Pančić, gde mu je u školskom listu izašla prva pesma. Bavljenje poezijom nastavio je i u gimnazijskim danima, a kasnije se okrenuo novinarstvu. Oblast interesovanja mu je, što je i za očekivati, lokalna sredina, ljudi, događaji, istorija zanimljivosti. Čitaoci su sa posebnim zadovoljstvom čitali njegove članke o ulicama Stare Čukarice i priče o ljudima iz komšiluka koji su se po nečemu izdvajali od ostalih. Sarađivao je u književnim časopisima i lokalnim novinama, a zastupljen je i u brojnim književnim zbornicima. Piše kratke priče i poneku pesmu, isključivo na ćirilici. Objavio je knjigu za decu priča o jatu Bambi, kako sam postao izviđač, i zbirku kratkih priča Ram za uspomene. Dobitnik je više nagrada i priznanja na književnim konkursima. Član je Udruženja novinara Srbije, Srpskog umetničkog društva Beograd i Kluba pisaca Čukarica. Živi i radi na Čukarici, gde su mu i koreni koji dosežu do 80. godina pretprošlog veka. Znate kako se pravi kuća od temelja pa do krova? I ovo što ću ja sad reći možda bi trebalo da bude krov, ali i za one koji znaju Luku, a i za one koji ga ne znaju, da odmah kažemo s kim večeras imaju posla. Živeti život, a u tom životu ne upoznati i ne sarađivati i ne biti prijatelj sa nekim kao što je Luka Tošković je jedan veliki nenadoknadivi gubitak. I zaista u tom čoveku nema ni zlobe, ni mržnje, ni laži, ima samo poštenja, dobrote, iskrenosti, solidarnosti, ljubavi, ljubavi za sve. Hvala ti, Luka Toškoviću, što postojiš takav kakav si i hvala ti na svemu onome što si uradio za ljude oko sebe, za sve nas i za tvoju i našu Čukaricu. Šta da kažem posle ovoga? Mislim, izgleda da me Čičo bolje poznaje nego ja sam sebe. Ali dobro je. Uvek bolje vidi onaj ko gleda strane. Lepo je čuti drugoga da ne bude čovjek umišljen. Tako je, da. Evo ja ću ovako za početak da nešto pročitam, jedan mali delić iz recenzije koju sam napisao za ovu knjigu. Knjiga je priča o ulicama moga kraja, Luka Tošković, 2023. godina. Ulice su nalik ljudima, živi organizmi, podložni menjanjima, kretanjima, nastajanjima, nestajanjima. Ulice su žile kucavice naših bivstvovanja i bez njih ni mi sami često ne bismo znali ni gde smo, ni šta smo, ni kako bismo pronašli sebe, a i druge. Ulice su
neodvojivi deo nas samih i kad smo tu u njima i kad nismo, kad odemo daleko, neke ulice žive u nama, neke ulice naših odrastanja, stanovanja, življenja, neke ulice naših ljubavi. Luka, rođen si na beogradskom asfaltu i svoje prve korake si napravio na čukaričkim ulicama. I detinjstvo i mladost i zrele godine i kroz godine starosti svakodnevno i u najvećoj meri koračaš čukaričkim ulicama, kao što rekao u uvodu mom u ovo veče. Da li je ova tvoja knjiga upravo dug njima? Ja mislim da jeste. Da sve ostane zabeleženo, da ostane u našim sećanjima zapamćeno, mada su sećanja, kao što znate, vrlo kvarljiva kategorija gde se posle nekog vremena uvek zamislimo da li je to baš tako, pa onda to malo doteramo da bude lepše, pa na kraju ispadne nešto sasvim drugo, ali sačuvamo neku osnovnu nit u tom sećanju, nešto toplo, nešto što nas vezuje za detinjstvo i odrastanje i tako dalje. Da. Kao što već napomenuh, i kroz biografiju, ti si čovek urbanih predela, građanin si Čukarice, novinar, pesnik, pisac, suprug, otac, deda, ali ja bih rekao ipak možda i po najviše si suptilni hroničar vremena, života i svog i mnogih drugih koje si poznavao i koje znaš. Objasni nam taj moment u kome se rađa nova priča iz tvog pera. Vidite, malo ću da se vratim unazad. Negde u trećem, četvrtom razredu osnovne škole. Dobijemo zadatak od učiteljice iz predmeta koji se zvao zemljopis do četvrtog razreda, posle je bila geografija, da napišemo zašto se ulica u kojoj stanujemo tako zove. Nerešiv problem. Niko ne zna ništa. Ko je taj Karpoš? Zašto je dobio? Zašto je ulica dobila baš njegovo ime? Tražim u ovoj biblioteci u školi? Nema. U opštinskoj biblioteci? Nema. A internet nije bio izmišljen. Nekako sam se snašao. Više se i ne sećam kako. Napisah ja to i onda se stvori neki, uslovno rečeno, inat. Rekao, e sad neću više na ovome da ostane i neću nikad više biti nespreman. Sve što saznam, pisat ću, a već sam tada bio član literarne sekcije, tako da ostavim. I onda sam to počeo da objavljujem u lokalnim novinama. Moj nekadašnji urednik, Gordana Nikolić, bila je urednik jedne od edicija čukaričkih novina. Dugo godina radila posle u Gornjem Milanovcu, bila glavni urednik takovskih novina. Kaže, lepo je što ti pišeš o ulici, koliko je dugačka, pa ne znam kad je dobila ime, pa zašto se zove. Ali ulicu ne čini to, ulicu čine ljudi, događaj u toj ulici. To je ulica, a ovo je dodatak koji, kako naši ljudi kažu, daje šlag na tortu. I ja sam onda to tako sebi dao zadatak. Prvo što sam počeo, počeo sam od svoje ulice, jel da? Pa sam išao redom, širio krug, došao i do sadašnje okretnice tramvaja, došao i gore do pionirske pruge i tako dalje. I tako su nastale priče koje sam pisao 30-ta godina. I onda sam, moram priznati, pod pritiskom pojedinih ljudi koji su me gurali da to uradim, nećemo, samo ćemo da pogledamo te ljude, nećemo kažemo koji su. I ja sam to sabrao u knjigu koju imate pred sobom. Znači, to je ovako najkraće. Ako sam dobro odgovorio na tvoje pitanje. Da, ja sam htio i da ti postavim pod pitanje
kad je počelo tvoje interesovanje za ulice, ali ti si nam odgovorio na to pitanje. Mnogo davno, ali organizovano, ajde da kažem, ovakve priče kao što su ovde nastale su pre 30 godina. Da. I ti si sad rekao ovo što sam ja zapisao. Specifičnost tvojih priča je u tome što one nisu samo čista hronika, dokumentarizam, već ti u svaku od njih unosiš taj svoj specifični senzibilitet, svoju nežnu i duboku lepršavu emociju kojom raskošno bojiš svoje pripovedanje. Da li se slažeš sa mnom da je razlog za to ona ljubav za sve oko sebe koju ti nosiš u sebi? Pa sigurno. Sigurno. Nema razloga da čovjek mrzi bilo koga. Mislim, a mi smo bili deca koja smo nekako bili opredeljeni da živimo na ulici. Automobila nije bilo, poneka zaprega, poneki automobil, sve to nema veze. Bili smo na oku majkama, gde smo, tu smo bili ispred kuće. To su bile prizemne kuće, nisu bili soliteri. Da. Uglavnom prizemne kuće. Malo smo ponegde i u prazne placove i u bašte išli, pa... Krali jabuke i... Pa, krali lubenice, pa dobili batine, pa tako. Mislim, ali to je jedna... Da. I ne samo ljubav. Ti posjeduješ onu istančanu moć zapažanja kojom primećuješ i ono što drugi ljudi takozvanim običnim okom ne mogu primetiti. Da li si ti osetio da si ti malo drugačiji od drugih ljudi sa tom svojom istančanom zapažanjem svojim? Pa jeste, ne smatram sebe nečim posebnim, ali sve što čovek gleda mora da gleda pažljivo. I kad piše mora da piše pažljivo. I kad kaže mora da kaže pažljivo. Ja i kad čitam novine, pažljivo čitam novinu. U novinama svašta piše koje se ne može na prvi pogled vidjeti. A ti čitaš između redova? Pa to. Tako je. Pa to. Da. Dobro. Ja hoću da kažem i to da knjiga Priča o ulicama moga kraja se sastoji od 44 priče u kojima autor svaku priču posvećuje određenoj ulici. Evo ja ću da pročitam ovde samo jedan kratak pasus. Autor u svojim pričama u ovoj knjizi vešto kombinuje realno stanje na terenu, odakle, dokle se prostiru ulice, izgled ulica, građevinski objekti, institucije, duži okolo njih, istorijska i društvena kretanja u vremenima u kojima su ulice nastajale, a i kasnije, i naravno ličnosti ili geografski toponimi po kojima su ulice i nazivane. Ovo su mahom ulice Banovog brda u ovoj knjizi. Po kom si principu ili šta je bio razlog da upravo odabereš te ulice? Za jednu ulicu znam da je bila razlog jedna lepa devojka. Između ostalo. Između ostalo, ali nisi bio oženjen tad, nisi. Ma debe, to je bilo, bio sam 18 godine ili tako nešto. Dobro. Šta je bio razlog da odabereš baš te ulice? Pa rekoh malo pre, počeo sam od Karpoševe, pa sam onda sve ono što je deo mog života išao ulicu po ulicu i širio krug. I tako su valjda one i poređane. Da. A s druge strane, postoje ulice u koje su živeli neki važni ljudi, meni bar važni, a važni i ovako, pričat ćemo kasnije i o tom. Da. Tako da je bilo neophodno da se i oni nađu u svemu tom. Neke ulice sam namerno preskočio, neke slučajno, rekoh ja to u uvodnom izlaganju, možda ću im se vratiti, a možda i neću. Ali one koje sam preskočio, čini mi se, sam 100% namerno preskočio. Jer me ništa vadale. Ili te možda neko neprijatno... Ništa me nešto lepo ne vezuje, pa onda nisam... A neke nisam prolazio, znam da su tu, pa... Ko kad prođeš pored čoveka, koga vidjaš često, a nikad ga ne primetiš. Da. Otprilike je to... Uprkos istančanom osjećaju zapažanja. Da, da. Dobro.
Sa nama je večeras Trifko Ćorović, čovek koji je priredio ovu knjigu, koji je taj tehnički deo, tehnički deo uradio, tehnički urednik. I on je imao želju, jako mu se dopala ova knjiga, da večeras kaže nešto upravo o ovoj knjizi. Trifko, dobro večer, dobro došao. Evo, dođe ovde, pa odavde da se obratiš publici. Poštovanje, drago mi je da si večeras sa nama. Ajde da čujemo, šta je tebe impresioniralo kod knjige Ulice iz moga kraja? Naprosto svaka priča, svaka ulica priča o ljudima i svojevrstan je spomenik. Meni je mnogo lakše da govorim, imam određene razloge zbog kojih imam tremu i nadam se da mi nećete na tome zamjeriti. Dakle, kada mi je direktorka ove ustanove prije nekoliko mjeseci nagovijestila rad na pripremi i dizajnu knjige Luke Toškovića, nije bila ni svjesna koliko mi je time pričinila zadovoljstvu, a istovremeno nametnula veliku obavezu. Naime, postoji kategorija ljudi koji možda imaju veću obavezu prema Čakarici od onih koji su tu rođeni. A ja imam najmanje 4 razloga. Prvi razlog je činjenica da knjiga govori o naselju čiji se prvi stanovnik tu doselio iz mog rodnog grada. I zaista mislim da je velika čast ovog naselja što nosi ime po Dubrovčaninu Matiji Banu, jedinstvenoj velikoj ličnosti srpske istorije. Vođen tom mišlju, Čukaricu zapravo onda i ja doživljavam kao dio svog zavičaja. U knjizi se pominje da je kultna osnovna škola nosila ime po Matiji Banu, dok je za mene novo saznanje da je ulicu koja se prethodno zvala Novokrečarska dobio tek 90. godina. Drugi, treći i četvrti razlog su moja supruga Tast i Tašta, koji su rođeni na Čukarici. Čitajući Lukinu knjigu, koračao sam ne samo njegovim, već i njihovim ulicama djetinjstva, u kojoj posebno mjesto zauzima hipodrom, šećerana i Radnička ulica. Da je ta ulica bila centar, govori i fotografija sa naslovne strane na kojoj je prikazana prva zgrada opštine Čukarica. Mada autor kaže da je Radnička ulica izgubila dušu i da je time u zaborav počela da odlazi stara Čukarica, za mene će ostati centar svijeta, baš kao i Makiš, koji je imao struju prije mnogih dijelova Beograda, što je možda mog tasta iz glasovite porodice fudbalske Đikić usmjerilo da ode u električar. Ne bi bilo nimalo pretenciozno reći da je autor svoje dijelo Mirne duše mogao nasloviti Čukarica koje više nema. Ljepotu jednog grada ili naselja ne čine zidovi, nego ljudi, a ovom knjigom autor je mnogima podigao spomenik. Da on to nije uradio, ko zna da li bi iko ikada pomenuo na jednom mjestu ljude slikovitih nadimaka, Miku Bakcila, Živu Žegarca, Milančeta Paganinija, Miru Ciganina, Acu Kocku, Vladu Rusa, Krojača Žarka, Dragu Ciganku, Zuju Golubara, Savu Burenceta, fudbalske legende, Žiku Patiku, Spomenka, Tanjira i mnoge druge. U koračanju ulicama svog djetinjstva autor nije zaboravio ni one opšte poznate, a u međuvremenu nestale međaše, kao što su Abdulina poslastičarnica, Sikicirina bakaladnica, Bucina kafana, Ristina stolarska radnja, Krčma dva lađara, Mihajlova bakalnica i, kako rekao ste, tamo čak daleko Vladina pekar. Autor je predstavio istorijat svake ulice koje su u većini slučajeva nazive mijenjale u skladu sa ideološkim trendovima. Nije teško pretpostaviti da će mnoge od njih u budućnosti biti prekrštene. Knjiga na izgled nije velika, ali vrstan autor kakav je Luka Tošković svaku novu rečenicu maksimalno iskoristio za pregrš novih i zanimljivih informacija, rekao bih čak enciklopedijskog značaja. I sami vidimo da je Čukarica svakim danom sve veća i drugačija. Zato je važno da nove generacije i neki budući stanovnici ove opštine imaju saznanje o kraju u kome žive. Ova knjiga to nudi i nesumnjivo zaslužuje dopunjeno drugo izdanje u značajno većem tiražu. Nadam se da će ovu knjigu čitati djeca naše djece, a naš Luka nije samo dokazao svoju ljubav prema Čukarici ovom knjigom, on je dokazao i ovom večerašnjom humanitarnom akcijom i meni je zaista čast što sam večeras ovdje sa vama. Na 25. strani ove knjige se nalazi priča Ruski kvart. Sa nama je večeras jedna mlada devojčica, Jelena Veljković,
I ja bih je zamolio da ona dođe ovde da nam pročita tu priču Ruski kvart iz ove knjige. Kada iz pravca grada dođete iz Radničke nadvožnjakom do Banovog brda, došli ste i na početak dela naselja koji zdobnici nazivaju Ruski kvart. Zaista, od Kirovljeve nižu se ulice sa ruskim imenima. Turgenjevljeva, Dostojevskog, Nikolaja Gogolja, Jestrebovljeva, Nemirović i Dančenka, Ščerbinova, Kozačinskog, Kirovljeva. Neupišćeni bi rekli, nije ni čudo, pripisujući to onoj vlasti. A činjenice neumoljivo govore drugačije. Sve ulice dobile su nazive 1940. Sem Kirovljeve, koje je sadašnji naziv, nosi od 1948. A i pre toga je imala rusko ime, Puškinova, takođe od 1940. godine. Od osam ulica, tri nose imena svetskih pisaca. Nemirović Danchenko je poznat ruski pozorišni reditelj i pisac. Jedan od osnivača Moskovskog hudoženstvenog teatra, zajedno sa Stanislavskim. Ščerbin je bio ruski konzul u Kosovskoj Mitrovici i veliki zaštitnik Srba. Poginuo je od šiptarske ruke u Kosovskoj Mitrovici 28. marta 1903. Kozačinski, ruski učitelj među Srbima u Vojvodini i rektor latinske škole u Karlovcima. Prvi je kod Srba organizovao pozorišne predstave, a napisao i tragediju Smrt cara Uroša. Kirov, Kostrikov Sergej Mironović, živeo od 1886. do 1934. Sovjetski politički radnik, učesnik u februarskoj i oktobarskoj revoluciji, član politbiroa CK i sekretar CK SKP. Ubijen u Leningradu 1934. godine. I na kraju, Jastrebov, Ivan Stepanović, ruski konzul u Prizrenu. Bavio se proučavanjem folkloristike, etnografije i istorije crkve u našim zemljama. Mnogi istorijski spomenici koji je Jastrebov opisao u svojim delima kasnije su nestali. Ovom tek toliko da se zna. Kada prođete nekom od ovih ulica, setite se. Za nazive, bar u ovom slučaju, nisu krivi ni oni bivši, ni oni sadašnji. Zašto toliko Rusa na okupu, to zasigurno ne bi znao da vam kaže ni tadašnji predsjednik komisije koja je o tome odlučivala. Ubeđen sam. Hajmo, kad smo već kod Jelena, mi večeras ovde imamo još jednu Jelenu, to je isto jedna mlada devojka, devojčica. Jelena Tošković, unuka autora Luke Toškovića, i ona će nam večeras odrecitovati od Puškina jednu lepu pesmu Ruslan i Ljudmila. Izvoli, Jelena, dobroveče. Jel nemaš tremu? Nemaš, nemaš, pa ti. A što bi imao? Luka more dub zeleni, золота є цеп на дубі том. І днем і ночью кот учений все ходить по цепі кругом. Ідет направо, пісню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвах сидит. Там на невиданных дорожках, среди невиданных зверей, избушка там на курих ножках, стоит без окон, без зверей. Там лес и долгий день и полный, там о заре плыхлынут волны, на брег песчаный пустой, и 30 свечей зай прекрасный, через вод выглянут ясных, и с ними дядка их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдунь несет богатыря. Тенится там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там изба с бабою ягой идет, придет сама с собой. Там царь Кощей на златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пыл. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, своим не сказки говорил.
Одну я помню, сказку эту повидаю, теперь я свету. Браво, браво, Дуся, хвала ти. Kad smo već kod dama, večeras je još jedna dama, jedna mlada žena, dama sa nama, Tijana Vučetić. I ja bih je zamolio da ona nama, kad smo već kod ruskog kvarta, nešto rusko i otpeva. Može li Tijana? Hvala Tijani na ovoj divnoj ruskoj pesmi. Autor nam kroz svoju naraciju donosi pregršt podataka za koje nismo znali ili ti čuli. Neki dopiru do nas kroz njegova sećanja na lične dogodovštine od onih dečijih pa na ovamo ka zrelom dobu. Neki podaci su vezani za neke od veoma znamenitih ličnosti stanovnika tih ulica. I u tom iščitavanju redova pred nama se otvaraju mnoštva ljudskih življenja kroz dane, godine, vremena, otvarajući nam pred očima živopisnu lepezu ljudskih sudbina, obeleženih radostima i tugama, svetlostima i tamama. I ta lepeza našeg novog saznanja je u stvari jedan vid novog bogatstva kojim punimo našu saznajnost i dušu. Ono što je posebna draž u tvojim pričama, Luka, je mnoštvo istorijskih podataka što dodatno ukazuje na tvoj trud da nam na pravi način doneseš ovu knjigu. Koliko je bilo zahtevno napisati jednu ovakvu knjigu i rekli smo da je ona kroz 30 godina
nastajala, koliki je trud bio uložen u sve? Iz početka mnogo. Jer internet je čudo. Sad je mnogo lako doći do podataka. Istina, podležu proveri. Nije Wikipedia čudo. Ima tamo mnogo grešaka, ali ima početne podatke. Ali ranije trebalo je ne samo naći podatak, nego znati gde ga tražiti. Sasvim slučajno sam došao do knjige koju je pisao direktor Istorijskog arhiva Beograda, u kojoj piše sve o svim ulicama i tako dalje i kad su nastale i mnogo drugih stvari. Za jednu ulicu nisam uspeo uopšte da nađem podatak. Ulica se zvala Ribarska. I jedna je od 11 ulica koje su postojale pre 1911. A tih 11 ulica predstavljale su snažan i ovako neporeciv adut da Čukarica nije zaselak Žarkova, nego jedno urbano naselje. Naselje gradskog tipa koje nikakve veze nema sa Žarkovom, sem što je na Žarkovačkom ataru napravljeno. Znači, postoje ulice, postoje kućni brojevi, u tim ulicama žive ljudi. Istina, ulice su bile u očajnom stanju tada, te 1911, ali su bile ulice. To je bio jedan od ovako podobrih problema. Pa sam pisao jednu priču po mesec dana, jer nisam hteo da dam na pamet podatke. Ulica Novokrečarska, primera radi, Trifko je tu dobro video, kaže se zove Matije Bana. Nigde nije bilo podataka, ni kad se zvala Krečarska, ni zašto, pa sam opet slučajno došao do jedne knjige u kojoj je to sve pisao. Ovako ruku na srce, Biblioteka grada Beograda je izdala knjige Ulice i trgovi Beograda u dve knjige za koje sam ja mislio da je dobro smišljeno i da je neporecivo. Pa sam našao podatke koji nisu dobri. Mislim, verovatno nisu imali bolje izvore. Tako da je sve moralo da se proveri. I sve je tražilo jedno dugo vreme, a uredniku novinama neće da čeka. Naćete tu jednu priču u kojoj napravio sam lepu priču o jednoj ulici. I kad sam odneo uredniku, on je sekao što je morao. I na kraju od cele te moje priče ostala samo zašto se ulica zove Dobrinovićeva u pet rečenica. Mislim, a bila je na jedno tri šlajfne priča, međutim, tako je. Ja sam to posao ispravio kad sam bio svoj gazda, što bi rekli. Kad mi nije zavisilo ništa od glavnog urednika, onda sam napisao celu priču. I to je, pročitali ste, samo ukazujem na detalj. To je priča koja opovrgava našu staru izreku u narodu da krupna riba guta sitnu ribu. U slučaju Dobrinovićeve ulice i Prepolačke, koja je bila nekako na G, neko se možda i seća, da je bila Čkapranjina Berbernica iz Zrmanske, pa popreko do Dobrinovićeve, a Dobrinović je bila pregrađena. I Dobrinovićeva je bila mala, a Prepolačka je bila podugačka. I onda je počela izgradnja, pa počela sa rušenjem, pa je onda Prepolačka ulica nestala. A Dobrinovića otišla celim putem od Kirovljeve do Požeške. Progutala veliku. I kada je mu u ovom slučaju sitna riba progutala krupnu ribu. I tako dalje, i tako dalje. Ne širimo priču, mogli bi da pričamo. Ima jedna ulica čiji je naziv bio ulica Matije Bana. Evo, ja ću pročitati jedan odlomak iz ove ulice. Još jedna ulica mog detinjstva. Pamtim je kao neuređenu i često blatnjavu po prvim kišama i pored truda njenih stanovnika da je nasipanjem šljakom iz Čukaričke šećerane bar malo dovedu u red.
U sećanju mi je još istina pomalo mutno da je uvek imala samo parnu stranu, a da su na neparnoj bili prazni placevi. Počinje od Jastrebovljeve, preseca Lješku, dodiruje Karpoševu i završava kod Ljubiše Jovanovića. Dobila je 1958. godine ime Nova Krečarska, zato što je već tada bilo izvesno da za susednu Krečarsku neće biti mesta, jer su između novoprojektovane ulice i Vinodolske bile planirane, a kasnije izgrađene velike stambene zgrade, koje se, po mom i mišljenju mnogih u kraju, nisu uklapale u idilični ambijent porodičnih kuća. Opet je na delu bilo raseljavanje starih Čukaričana i dolazak nekih novih ljudi. Neki starosedeoci su bili netrpeljivi prema njima. Nisu starosedeoci bili netrpeljivi prema njima, naprotiv, ali kada se menja okruženje, kada odu na neko drugo mesto stare komšije i dobri prijatelji, uvek ostane malo tuge i malo gorčine, što je valjda i normalno i sasvim ljudski. To je ulica koja je imala naziv Matije Bana. Ne, to je ulica koja je imala naziv Nova Krečarska, pa je onda su je prekrstili u Novo Krečarska. Pa je 90. godine na inicijativu, ajde da budem neskroman, mene i još jedne grupe ljudi u mesnoj zajednici, upućen predlog opštinskoj komisiji za nazive ulica, da ta ulica dobije ime Matije Bana, i oni su to oberučke prihvatili i tako je ulica dobila ime. Još jedan podatak za ulicu Matije Bana, ulica kao pojam sa imenom Matije Bana. Evo vam ovako da vam pročitam, to nije zapisano tu, jer zahtevalo je opet da se seče zbog urednika. Kaže ovako, Matija Ban je nekoliko puta dobijao i gubio svoju ulicu. Prvi put pre skoro jednog veka, 28. godine, pa sledeći 20 godina je to bila sadašnja ulica Bore Markovića. Sem ove ulice, imao je Matija Ban i bulevar. To je bio deo Požeške ulice i nosio je ime bulevar Matije Bana od 40. do 47. A onda su ga, onda ukinut bulevar, nikad nije bio bulevar, ali ajde, pretenciozno. Deo Požeške je opet dobio ime Požeška. Ovo što je nastalo, što je dobila ime ulica 90. godine, nadajmo se da je zauvek. Da valjda niko neće imati ništa protiv Matije Bana, pa svi mi koji smo to predlagali i svi vi koji to osjećate da je trebao da dobije ulicu, da da Bog, što bi rekao naš narod, da tako i ostane. Eto, toliko. Naši mali životi, kojih možda i nismo svesni na pravi način i u potrebnoj meri, tek u ovakvim istorijskim i ljudskim zapisima dobijaju značaj. Nisu samo Čukaričke ulice junaci ove knjige, već i ljudi, zanatlije, trgovci, pekari, apotekari, glumci, pevači, slikari, fudbaleri, radnici. I to je ono što ovoj uistinu posebnoj knjizi udahnjuje život i zbog čega je predviđan dug život u srcima Čukaričana, kao i svih drugih koji poštuju posebnost ljudsku iskazanu na jedan ovako divan način. Veoma lepo si uklopio sve to, ulice i ljudi, ljudi, ulice, godine, vekovi. U tvojim ulicama koje si nam opisao u ovoj knjizi dok čitamo, kao da još uvek pulsira život iz onih vremena, iz raznih epoha. Da li je to veština pripovedanja ili je možda razlog to što si istinski vezan za Čukaricu, za te ulice, u skladu sa istinom? Najlepše i najlakše i najjednostavnije pisati onome što najbolje znamo i poznajemo. Upravo tako. A đavo će ga znati šta je u pitanju. Čovjek ima potrebu da nešto uradi, pa to i uradi. Da li je to pisanje ili pevanje ili šta znam, svako ima neki poriv koga se drži, jer ne bi ništa valjalo ako ga se ne bi držao. Da. Mirosavljeva
Ulica, to je 72. strana. To je isto interesantno. Da. Čukarica Mirosavljeva. Čukarica je od svog osnivanja do danas prešla trnovit put od malog, retko nastanjenog i zabačenog naselja sa malim brojem kuća podignutih bez ikakvog reda u blizini mehane Stojka Čukara preko nehigijenskog naselja čije širenje bilo uslovljeno lokacijama industrijskih objekata dugogodišnje borbe za odvajanje od Žarkova u samostalnu opštinu do današnjeg elitnog dela Beograda u kome se rado stanuje. Početkom 1911. godine Čukarićan će dosanjati svoj san o samostalnoj opštini. Na Čukarici je tada postojalo 11 ulica i sve su imale ime. Trgovačka, sada Radnička, Čika Ljubina Karpoševa, Kralja Petra Zrmanjska, Careva Paštrovićeva, Hajduk Veljkova Mirosavljeva, Hercegovačka Lazara Kujundžića, Sinđelićeva Lješka, Knez Mihajlov Venac Požeška, Vase Pelagića, Vase Stajića, Visoka i Ribarska. Interesantan je podatak da sve ulice postoje i danas sem Ribarske, a i da je samo Visoka zadržala svoje ime. Da. I tu je interesantan podatak. Ona se zove Mirosavljeva zvanično. A neko je verovatno zaboravio jedno slovo, jer ona se zove Miroslavljeva po zakonskom knezu Miroslavu, koji je naručio Miroslavljevo evanđelje, da ne pričamo taj deo priča. Međutim, ta ulica ostade od kad je napisana, mislim, od kad je dobila ime i od kad su izašle table, ima još uvek na ovo malo kuća, dve, tri koje ima ispod broja ime ulice, ali tako je pre rata bilo obeležavanje. I piše Mirosavljeva, ne piše Miroslavljeva. I ostade Mirosavljeva, i u ličnim kartama Mirosavljeva i sve. Da. A u stvari zaboravljeno jedno slovo. Luka, kada hodamo Čukaricom, Banovim brdom, da li ponekad pomislimo koje su ulice najstarije na Čukarici, na Banovom brdu? Koje su ulice najstarije? Pa rekao smo. Ove što smo nabrojali sada. Rekao smo, to su te ulice koje su postojale pre 1911. Sve ove nesrećne Ribarske koje je imala, kažu, samo tri kuće. I po nekim mojim sadašnjim saznanjima trebalo bi da bude iza Merdarske ulice, to je otprilike sad negde gde li idu. Tu bi trebalo da bude Ribarska ulica. Ja sam na nekim planovima koje je Milan Janković u onoj njegovoj... njegovom sajtu ili kako se to već zove, Beograd koje kude. Pa je dao neke planove iz tih godina i ne piše koja je ulica, ali mislim da je to ta. Doduše, percepcija je ovako napamet, ali mislim da je to. Luka, ono što je karakteristično za ovu knjigu je da se u opisima često i veoma rado vraćaš detinjstvu. I malo pre si govorio o tom detinjstvu, o igranju u baštama i tako dalje. I u tim pričama iskazuješ jednu posebnu toplinu i emotivnost. To možda dovoljno otkriva i lepotu tvoje duše i ono sačuvano dete u njoj. Kažu, srećan je onaj ko uspe sačuvati dete u sebi. Da li je Luka Tošković uspeo u tome? Pa izgleda. Da je tako. Ipak je detinjstvo nešto što je najlepši deo, naravno, u normalnom životu. Tako da se čovjek uvek rado seća tog detinjstva i ko što rekao malo pre, pa to malo ulepša još, pa mu bude još lepše. I onda živi tako u jednom lepom sećanju, jedno lepo detinjstvo, a bilo tu svega, nije baš sve bilo lepo. Ali, Bože moj, zapamtili smo samo lepo. Šta za tebe znači Karpoševa ulica? Otac i majka su mi zidali tu kuću 38. godine. Mi smo je sad, posle 2000 i neke, prodali, jer smo trebali da je podelimo, jel da, naslednici i tako dalje. I nekako me uvek Zvonko Bogdan seti kad zapeva, kad kaže neću više ići na tu stranu. Jedna lepa
mogu i da vam pročitam taj pases. Prizemna kuća sa puno cveća je nestala, a jedna, bar meni, ružna četvorospratnica koja tu mesto nije, ali Bože moj, to je valjda napredak, je sada tu, nije to više ona. Nema više tu nikoga od onih koji su bili nekad, pa ni razloga, sem dobro, moja rodbina je još uvek tu, ali nije to to. Mislim, odšao bi ja i da su oni na nekoj drugoj strani, jel da? Ali, kažem, to nije više ulica kojom ja rado prolazim. Što kaže, opet Zvonko Bogdan, ili plakati ili se napiti. Treće nema. Možda bi mogao da nam pročitaš odlomak iz... Evo, evo, drage voje. Karpuševe ulice. Nemojte mi zameriti i ako nešto pročitam što je možda malo duže, trudit ću se. U knjizi je i moja rodna kuća koja više nema, ima sliku. Za stare Čukaričane i danas je Doksimova. Na planu ćete kada naći kao podužu saobraćajnicu paralelno sa Lješkom, smeštenu između Visoke i Matije Bana. I više ulica koja je presecaju. Uvek je bila sastavljena iz tri dela. Prvi deo do Vidakovićeve, pa drugi deo kao da se na silu probio do Svetolika Lazarevića, onako tesan pa vijugav. I treći deo priča za sebe. Potpuno odvojen nizom prizemnih kućica sa adresom na školsku, prvo je bio samostalna ulica sa imenom Nova 1027. Posle drugog svetskog rata pripojen Doksimovoj, a u narodu dobio ime produžetak Doksimove. Više od decenije sačuvao autonomiju, samovoljom, nebrigom, nesposobnošću, nedostatkom para ili ko zna zbog čega, prizemljuše koje su pregrađivale ulicu opstajale do sredine 60-ih. Do tada građani su za najosnovnije potrebe pravili veliki krug preko Novokrečarske i Lješke do Šumadijskog trga gde je onda bila pijaca. Uzani prolaz na školsku ulicu, širok metar ili neku desetinu santimetara više, jedva je izmoljen od nadležnih. Nije uvek garantovao da se njime može i proći. Bilo je dovoljno da se vlasnik već pomenutih kućeraka, zvaničnog zemljišta, napije i po svojoj volji, a i samo njemu znanih razloga, zatarabi prolaz. Onda bi usledilo višednevno pogađanje sa nadležnima, pa protesti građana, pa ponovno otvaranje i tako do neke nove neprijatne situacije. Nama, tadašnje deci, to nije smetalo. Mi smo terali svoju šemu. Mi smo se družili od početka do kraja ulice. Mile Spaske, Jova Prca, braća Rudići, Zoran, Cole, Ivanka, Bane Čarlika, Rade, Aca, pa Kale, Kivi, njihove sestre, Ljilje i Ruža, Trola, Lela, Srpko i mnogi drugi. Danas samo retke možete naći na staroj adresi. Svaki korak rodnom ulicom budi uspomene. Na broju 78, umjesto lepe i uredne prostrane prizemne rodne kuće sa velikom cvetnom baštom ispred, četvorospratnica na celom placu, bez dvorišta, koja se izgledom nikako ne uklapa u obližnje porodične kuće. Još uvijek živi u meni stanje, sećanje na stablo Dunje ispred prozora sobe u kojoj sam se rodio i baštu punu sezonskog cveća od ranog proleća do kasne jeseni, na koju je moja majka bila posebno ponosna. Nema više ni kuće negde po sredini ulice u kojoj je bila kobila Mica, a ni njenog gazdečika Ilije, čuvenog ponom Kas Mico Kas. Čine bi svoju kobilu, saradnicu i družbenicu, bodrio da požuri. Stoji kuća, ali nema vlasnika Čika Svete, starog skauta, hitrog Vuka, a ni kuće do njegove u kojoj je stanovala tetka Zorka, koja je otkupljivala puževe na radost dece, ali i blagajnika Čukaričkog bijeskupa. Na uglu sa Vidakovićem kuća porodice Marinković, ovo je isto posebno interesantno, čuvenih muzičara koji su slavu stekli u još čuvenijim beogradskim kafanama.
Otac Branko, violinista, umro odavno. Sin Čeda, maestro na klaviru, u penziji, ali još pomalo svira. U hotelu Union i dan danas gde je penziju zaradio. U istom dvorištu Rudika, čuveni majstor keramičar, i on odavno na bolje mesto. I ono, za kraj, samo iz priča znamo da je u sadašnjem broju 15 stanovao sa suprugom jedan od prvih srpskih pilota, Miloš Ilić, koji je diplomu letača stekao još 1912. u školi Blériot na domak Pariza. Čukaričani ga pamte i kao prvog predsjednika fudbalskog kluba Čukarički. Sećanja na pretek, mogao bi roman da se napiše. Za Karpoša znate ko je. Ne treba da pročitamo. Na koji način Luka piše u Čukaričkim ulicama? Znači, nije to samo geometrija i brojevi, asfalt, on piše i o ljudima i time daje dušu Čukaričkim ulicama i onima kojih više nema i onima koji jesu. Kad smo već kod onih Kotromanićeva ulica koje više nema, je li ima Kotromanićeva ulica? Pa ima nešto što se zvalo Kotromanićeva ulica. Da. Samo trenutak, na koje je to... 39. strana. Odlično. Veš kako majstor zna gde je sve. Kao da sam ja pisao knjigu. Da. I ulice, kao i ljudi, verujem, imaju dušu. Najviše ih se setimo onda kad ih više nema. Pamtim, kao i svi moji vršnjaci iz kraja, radionicu na uglu Kotromanićeve i Lazara Kujundžića, u kojoj je debeli poslastičar Abdula pravio kolače za svoju poslastičarnicu na tramvajskoj stanici u Radničkoj ulici. U nezagađenoj okolini 50. godina mirisi su mamili iz daleka, lepši nego što zapravo jesu, raspaljujući naše sirotinske želje. Je li to, kad si pomenuo Abdulu, ima jedna izreka na Čukarića, ako ne budeš bio dobar, vodim te kod Abdulje trovača da gledaš kolače. Da, pa to je taj, da. Stisnuta između Karpoševe i Lazara Kujundžića. U starom jezgru naselja Čukarica, ulicom proglašena davne 1930. Do kraja svog života obučena u tursku kaldrmu, od krupnog netesanog kamena, dugo je bila najkraća veza između Radničke, tada glavne i gornjeg dela naselja, u koji se vremenom preselilo sve što je važno. Pošta, opština, apoteka, banka. Ulica je još po nečemu interesantna. 30 godina nije imala ni jedan kućni broj. Njene kuće pripadale su administrativno, kako bi rekli zvaničnici, drugoj susednoj ulici. Izgradnjom Čukaričke padine, rušenjem i raseljavanjem nestalo je i ulice. Danas, gomile šuta i poneko parče kaldrme koje stidljivo izviruje kroz korov, podsete slučajnog prolaznika da je tu nekad bila ulica. Svoj pomalo netačan naziv, ispravnije bi bilo Kotromanića, dobila je po srpskoj dinastiji Kotromanića, koja je vladala u Bosni od 1254. do 1463. Osnivač dinastije je bio Prijezva I, bosanski ban, a značajniji predstavnici Stjepan II i Tvrtko I. Za ovu dinastiju interesantan je i detalj, ovo je važno se zapamtiti, da u toku svoje vladavine imala veliki broj grbova. Osnovnim porodičnim grbom može se smatrati grb koji ima kosu srebrnu traku na plavom štitu sa po tri zlatna ljiljana u plavim krugovima. Zlatni ljiljani na plavom polju su porodični grb Anžujske dinastije. A na grbu bosanskih kraljeva verovatno se javljaju da bi označili obavezu Kotromanića prema Ugarskoj Anžujskoj vladarskoj kući. Do konstituisanja Dejtonske Bosne i Hercegovine, muslimanska vlast u Bosni je bez ikakvog osnova ovaj grb prisvojila i proglasila za grb svoje države. Da. Dobro. Sa nama je večeras i Slavica Vilotijević i ona će nam pročitati delove priče o Lješkoj ulici. Nekako kada mi stanovnici ovde Čukarice, za nas je Požeška glavna, a odmah Lješka je ispod nje. Prva do nje. Prva do nje. Dobro večer, Slavice, dobro nam došla. Evo, i ti si naša Čukaričanka,
i drago mi je da večeras učestvuješ u programu i da ćeš reći nešto o Lješkoj ulici. Hoću po želji autora, odabrala sam Lješku ulicu. Opširan je tekst, ja sam odabrala nekoliko detalja koje ćemo pročitati, ali ono što moram da kažem, knjiga je napisana sa toliko topline, sa toliko lepih sećanja na ljude, što je najznačajnije, na događaje, na doživljaje, što pokreće čoveka na razmišljanje da li mi znamo ljude u našoj ulici, da li znamo kako žive ili samo susrećemo i prođemo pored njih kao pored drveta. A knjiga inače pripada onoj vrsti knjiga koja kad nekom pozajmite, budite oprezni, ne zna se da li će vam je vratiti. Lješka ulica. Ulica je starija od opštine Čukarica. Postala je pre 1911. godine pod imenom Sinđelićeva. Sa 10 svojih sestara, od kojih su 9 još žive, predstavljala je snažan adut za zagovornike odvajanja Čukarice od Žarkova u samostalnu opštinu. To su i uspeli, ovo ću samo prepričati deo, 1911. godine, 30. decembra, Čukarica je proglašena za opštinu i od tada, 30. decembra, se slavi kao dan opštine, kada se organizuju mnogobrojne manifestacije, od kojih je jedna dodela nagrade Matija Ban za postignuća u određenim oblastima. Lješka ulica počinjala je od Visoke i posle kućnog broja 8 na raskrsnici sa Zrmanjskom skretala je desno pod pravim uglom. U sećanju mi je ostala autobuska stanica čuvene linije 33 i prodavac novina koji je iz kartonske nosiljke svakodnevno na tom mestu prodavao večernje novosti. Kiosci za prodaju štampe pojavili su se mnogo kasnije. Koliko podataka nam Luka ovde daje. Samo retki stariji stanovnici sećaju se kako je sve nekada izgledalo. Ulica se završavala kod Vinodolske, jer je kuća izgrađena mnogo ranije, onemogućavala dalji prolaz. Skemijska škola, izgrađena 57. godine, 13. Beogradska gimnazija, obnovljena 64. godine, imale su adresu iz druge ulice. Po uklanjanju ove kuće koja je smetala, Lješka ulica je produžena do ulice Stevana Brakusa. Ova ulica podseća me na stamenu staricu koja se miri sa svojom sudbinom i opstaje do današnjeg dana. Ono što izgubi na početku dobije na kraju i nastavlja svoj mukotrpni život. Izgleda kao i svaka starica koju život ne štedi, sa donjom vilicom, u kojoj ima tek poneki zub, a ostali su ili polomljeni, ili ih nema. Misli se na kuće u ulici. Starijim stanovnicima poznati su ljudi koji su živeli u toj ulici, a starijih, s kojima sam ja rastao, skoro da i nema više, kaže autor. Nema Milenka Mandića, poznatog društveno-političkog radnika, čika Mire Piljara, mog kuma Nikole Filipina Fiće i brata mu Vlade. Nema Miodraga Brankovića Minge, sportskog i društvenog radnika, ni tetka Milke Ađanski, aktiviste AFŽ-a, narodnog poslanika i dugogodišnje direktorke predškolske ustanove. Na kraju daje opis zašto je i kako je ulica dobila ime Lješka. Lješka je sadašnje ime dobila 1930. godine po mestu Lješ u Albaniji blizu ušća Drima u Jadransko more.
u jesen 1915. godine, srpska vojska je posle teških defanzivnih borbi protiv nemačkih, austro-ugarskih i bugarskih snaga preduzela povlačenje preko Albanije. Opšti pravac povlačenja bila je Jadranska obala na liniji Skadar-Lješ. Centralna grupa srpske vojske se povlačila linijom Prizren-Đakovica, Oroš-Skadar-Lješ. Hvala Slavice. Hvala Slavice. Dosta smo sada pričali, znači, o ovim ulicama na Banovom brdu. Ja bih zamolio Tijanu Vučetić da, ja ne znam da li ti imaš nešto o ulicama Čukarice, ali nešto što bi bilo... Mi smo se pre početka programa našalili, to jest ja, jedino može da dođe obzir Čukaričko kokonješte, ali to je kolo. Ali ja sam smislila, smislila nešto brzom brzinom. Okej. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala srce puno sna. O što se setih kišu da ti kupim i oblak mali pod kojim tebe snim. Nemoj da budiš oči moje snene, kad kiša pada, ja sam oblak sam. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju bi senku opet da ljubim ja. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala srce puno sna. Nemoj da budiš oči moje snene, kad kiša pada, ja sam oblak sam. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju bi senku večno da ljubim ja, večno da ljubim ja. Da, ulice u kojima smo živeli, ulice u kojima smo se sastajali, ulice u kojima smo ljubili, je li tako, Luka? Pamtiš li te ulice? Pamtim. I treba. Pripovedanje Luke Toškovića je neposredno, jednostavno, lako. Pritom, stiče se utisak da se autor ne trudi da iznedri neke definicije mudrosti, a s obzirom na iskustvo i umeće, svakako bi to mogao činiti. Ono što je moj utisak je da i bez autorovog truda ta mudrost izbija iz štiva koje on piše, te postajemo i učeniji i mudriji dok čitamo njegovo delo. Njegova skromnost i nepretencioznost su u stvari još jedna vrlina i ljudska i književna. Luka, s obzirom da si čovek, kao što rekoh ovde u ovom tekstu, i mudar i sa bogatim životnim iskustvom, da se osvrnemo na neki ovakav sadašnji trenutak društva, ne samo našeg, nego i šire. Da li ti si kao takav ipak ostavio neki trag i ostavljaš trag kroz svoje knjige i kroz ovu jednu divnu knjigu koja je dokument Čukarice? Da li svi mi gubimo, ako su kvalitetni i vredni ljudi, previše skromni i nepretenciozni, i da li to možda ostavlja previše prostora onima koji su nekvalitetni i agresivni, i kako to utiče sveukupno na društvo u kome živimo? Teško je reći, mislim, postavljaš mi pitanje na koje bi trebalo dobro razmisliti. Hajde da ne budem grub, ali ljudi manje pameti su obično bučni. Onaj ko ne zna, a ne zna da ne zna, on misli da sve zna i da sve počinje od njega.
I onda je teško nekoj vrednosti da dođe pored njega kad je on takav da, da blokira sve. Međutim, a pritom i agresivan. To. Međutim, lepa reč, pametna reč i uopšte dobre stvari. Kad tad isplivaju na, na površinu, postignu vrhunac, jer ne može zlo da živi iznad dobra. Može neko vreme, ali ne može dugo. Mislim, tako da, to je to. A ovo što kažeš za iskustvo i šta nam, ja u pisanju, ne samo ove knjige, nego i onih drugih i u novinarstvu i tako dalje, uvijek sam se trudio da uradim samo dve stvari, pored, naravno, istine. Jer nema novinarstva bez istine, ima ovo. Žuto novinarstvo. Ali to da. Nije novinarstvo. Pisao sam uvek ćirilicom i pisao sam bez stranih reči i izraza. Ja ne verujem da ćete naći jednu stranu reč u ovoj knjizi. Nisam primetio. Ili neku stranu reč koja se toliko odomaćila da je postala sastavni deo srpskog jezika. Jer smatram da mi suviše imamo dobrih reči na koje smo zaboravili, a koje potpuno mogu da zamene te strane kojih se tako, kako ja kažem, ponosimo. Jedna od njih je sigurno edukacija od koje mi je muka, ali valjda je to samo moje mišljenje. Jer zašto edukacija, zašto nije obrazovanje, pa je čak i sad i fakultet za edukaciju zamisliti. Mislim, ovaj, za specijalnu edukaciju i, ne znam, i rehabilitaciju. Eto, to je neka osnovna moja misla. Da li sam ja baš dobar ili nisam? Na vama je da kažete, nije moje da o tome sudim. Sve što naiđe na dobru podlogu, sve što vam se svidi, ja mogu sve kažem hvala. Sve ono što nije, to sam i u predgovoru rekao, ima tu možda nešto što ja nisam baš dobro potrefio u tim historiografskim enciklopedijskim podacima. Možda pošao od pogrešne premise, našao negde pogrešan podatak. Nije namerno i nemojte zameriti. Opet da se vratim. Uspomene su krhka stvar, uvek može se polome. Prema tome, svaku dobronamernu kritiku za neku buduću knjigu, za neko buduće pisanje, ugradit ću sigurno, a neko ko nije dobronameran, pa me baš i briga. Tako i treba. Evo, to što si sad rekao, to je možda i ono što sledi. U svom pisanju posjeduješ i tu finu ironiju. Ona tvom pisanju daje određenu dozu bunta. Isto tako umeš uneti određenu kritiku vezanu za pojave i događaje i reci nam nešto o tom delu sebe. Bunt, kritika. S obzirom da ono što sam rekao za tebe u uvodu apsolutno je istina, kako jedan čovek kao ti u jednom društvu od tvog odrastanja pa do dana današnjeg, uvek postoje te neke negativne tendencije okolo nas? Verovatno bi u životu mnogo bolje prolazio da sam ćutao. A moja osnovna, kako ja kažem, crta u karakteru nije da ćutim. Možda ja nisam uvek bio u pravu. I verovatno da nisam. Nema čoveka koji je uvek u pravu. Ali ne mogu da oćutim na glupost, na neznanje, na zlobu, na nepravdu, jednostavno ne mogu. Uvek moram da kažem, čitat ćete ulicu Udbinsku. Jednom prilikom nađem u Politici članak, pisao neki čovek, muškarac, o ulicama Čukarice, o ulicama Beograda, između ostalo kaže, konačno dožive smo da jedna zloglasna udba dobije, da ulica dobije ime zloglasne udbe. Da, Udbinska ulica, da. I kaže da. Ja to ne mogu da otrpim. Pa napišem u novinama,
demanti, politika to lepo objavi nam na istom mestu kao profesionalni list, jel da, kvalitetan list, znaju ljudi da rade, a taj mi autor ne odgovori ništa. Još ga ja zamolim, ako je to dobio podatak, da mi kaže da i ja to pročitam. Međutim, ja dođem do sasvim drugih podataka, jer sam znao da tu nešto ne štima. Ulica Udbinska dobila ime 1930. godine, kad Udba nije bila ni u planovima. A dobila naziv po Udbinama, gradu u Skrbavsko polje i tako dalje, da ne elaboriram to. Pre toga se zvala Vojvode Tankosića. E, to je ono što ja dajem kritički osvrt. Zar je moguće? Jedan mali gradić u ne znam kojoj županiji sada u Hrvatskoj, koji više nije naseljen Srbima, bude preči nego Vojvoda Tankosić, mislim, legenda ovog naroda, po junaštvu, po svemu. Mislim, ko nije čitao, možete da se nađe na internetu, možete da nađete podatke o Vojvodi Tankosiću. Ali se nikad nije više niko setio da to promeni. Nisam ja za promene, to kažem na više mesta u ulicama. Nisam ja za promene. Koliko nas ima koji smo nezadovoljni svojim imenom? Pa samo retki odluče da ga promene, da se zovu drugačije. Tako i to. Kršten si jedanput, ja bi se čak založio da se zakonom zabrani promena naziva ulica. Nek svedoči o vremenu kada je ulica nastala. Pa neka je bilo i naopako. Imali smo Porčin ulicu. To je bio nastavak Požeške ulice, gde je nekad okretao tramvaj, ovde blizu gde je most. Dole se spuštalo u potok Porčina ulicu. Zamislite ovakav podatak. Porča žive u Žrnovu. Žrnov, grad na Avali, koji je blaženo počivši kralj iz neobjašnjivih razloga miniru, da bi napravio ovu spomenik neznanom junaku, dela Tome Rosandića, koje nemaju veze mnogo ni sa Srbima, ni sem sa umetnošću. I taj Porča odavale. Zulumčar, koji sa svojom četom zađe gde stigne, pa između ostalog čak i do ovih krajeva, gde prođe ne ostavi ništa, sve popali, sve pokrade, sve pobije, dobiju ulicu. Ja kažem, trebalo je protestovati. Međutim, izgradnjom naselja nesta i Porčine ulice, pa nesta i potrebe da to elaboriram. Da. Inače, ovo što kaže Cica, pažljivo je čitao knjigu, bila tu i neka u Porčinoj ulici, ja nisam znao, to nije ulica kud sam ja prolazio često, ali se išlo kroz potok, pa preko daske na potoku, pa onda u Žarkovo da ne idemo sa Čukarice dole po obodu autobusom i onda smo tu išli na igranke, na omladinske sastanke, na šta ja znam, tu u centru gde je sad ona perionica, ona samouslužna, tu je bio Dom kulture u Žarkovu i tu su organizovali razne manifestacije. I prođem tom ulicom i vidim jednu devojčicu koja je išla da sa mnom i u razred, sad više se i ne sjećam, koja je tako bila simpatija da svih dečaka u školi Josip Pančić. I ostanem zapanjen. Ona lepa devojčica, kuća prelepa, sa lepom baštom, lepo okrečena kuća, sve. A živi u Porčinoj ulici? Živi u Porčinoj ulici koja nema ni ulice, nema ni šljake, ni ništa. Jedna rupa koja kad krene voda iz Požeške ulice napravi jarak, nema se prođe. I ja gledam, kako bre to u toj mojoj dečoj glavi, 14-godišnjaka, 15-godišnjaka, kako bre to takva kuća i takva devojka bre u nakoj ulici? To bre nema, to nema tu pravde. Mnogo kasnije sam sasno. Luka, je to bila prva ljubav tvoja? Ne, to je bila samo simpatija koja je valjda bila simpatija svih momaka. Pisao sam ja te prve ljubavi sam ja opisao u onoj knjizi Ram za uspomene. Da. To je nešto drugo. Dobro.
Polako, mi smo elaborirali, što ti malo pre pomenutu reč, veći deo ove knjige i ove značajnije ulice, i otprilike mi smo sad tu negde već pri kraju programa. Ja bih samo naglasio da ovo veče ima i humanitarni karakter i knjige koje stoje tamo na onom stolu, ko želi da ima ovu knjigu o Čukaričkim ulicama, moći će da je dobije, ali kako? Evo, ja bih zamolio direktorku Galerije 73, gospođu Mirelu Pudar Trnić, da nam se obrati. Inače, Galerija 73 je i izdavač knjige Priča o ulicama mog kraja i hvala vam, Mirela, na tome što ste nam privedli jedno ovako. Dobar večer svima. Na kraju smo jedne godine koja je za Galeriju 73 jako značajna. Obeležili smo pola veka i čini mi se u ovoj godini mnogo lepih stvari nam se desilo. Dosegli smo ono što je možda Galerija 73 svih ovih godina želela da dosegne, a to je uspostavili smo saradnju sa najvišim institucijama kulture Republike Srbije. I moram da kažem da smo jako ponosni na celokupnu programsku aktivnost tokom godine. Ali na kraju godine, nekako u decembarskim svečanostima, uvek se vratimo svojoj zajednici. I kada sam se sa Lukom dogovarala kada bi mogla ova knjiga da bude završena i da je promovišemo, mi smo želeli da to bude decembar, jer za decembar su vezane mnoge događaje, pa između ostalog i decembarske svečanosti u čast Matije Bana. Ja moram, pošto smo ga celo večer pominjali, ali priča o Matiji Banu i o vraćanju Matije Bana u našu lokalnu zajednicu je nastala 2018. godine u ovoj galeriji. Matije Ban je nastavio da živi, opština Čukarica je izgradila spomenik Matiji Banu i evo, Matija Ban se pominje i u Lukinim knjigama. I ja moram da kažem da sam jako ponosna jer smo negde uspeli, evo, mogu to slobodno da kažem, u pola veka naše galerije, da napravimo nešto što se zove lokalna zajednica, kultura naše zajednice. Mislim da smo uspeli negde da pokrenemo celokupnu priču koja je bila i negde moja lična želja kada sam došla u galeriju, da vidimo ko je to sve živo na Čukarici, da pronađemo sve te naše saradnike koji žele da pričaju o toj našoj zajednici. I mislim negde, evo, sa ovom Lukinom pričom da smo uspeli da pokrenemo kulturu lokalne zajednice, nešto što je trend u nekim velikim gradovima, a verujem da će to biti trend i nekim drugim beogradskim opštinama. Ja verujem da mi zaista u narednu godinu nastavljamo ovu našu priču, da osnažujemo lokalnu zajednicu, da osnažujemo sva naša udruženja koje se bave kulturama, da ih umrežavamo, da ih upoznajemo, da afirmišemo pojedince i da nastavimo tu priču koja se zove Čukarica i kultura, a ništa bolje ne može da predstavi kao što je ova knjiga Lukina. I kada smo se dogovarali kako i na koji način, ja moram da kažem da je Luka želeo da knjige pokloni vam. Ovo je najiskrenije. Međutim, ja sam smatrala da svaka priča mora da ima i neku svoju opštu misiju. I s obzirom da mi na Čukarici imamo jednog Luku koji živi u Sremčici i koji se poslednjih godina, odnosno njegovi roditelji, bore da Luka dobije sredstva i da se izleči i da postane jedno dete koje će da krasi našu lokalnu zajednicu. I s toga smo želeli da sve knjige večeras koje vi želite da imate u svojim bibliotekama i da negde pročitate svoje deci i da sami pročitate ovu priču, mi smo želeli da tu knjigu i novac od prodate knjige da prikupimo za dečaka Luku Stajkovića. I to je nešto bila nekako naša želja, da pomognemo tom divnom dečaku, da i njihovim roditeljima koji se već godinama bore da on zapravo ode na lečenje. I verujem da ćete svi vi negde pomoći i dobiti Lukinu knjigu o celoj našoj priči. Tako da svi oni koji budu želeli da dobiju knjigu mogu da se jave kolegi koji je tu i da shodno svojim mogućnostima da doprinesu da, eto, i naš
dragi dečak Luka dobije neki svoj put i da ponovo se vrati nama i da se družimo sa njima. Eto, to je bila naša želja da mi jednostavno ovo veče posvetimo humanosti, ljudskosti i da se vratimo na nekim vrednostima koje se možda u ovom veku, čini mi se, koji u podmakloj fazi negde zaboravljaju. Eto, to je lokalna zajednica i to je ljubav između nas i ljubav prema svima onima i potreba kojima je potrebno u ovom trenutku. Zato, eto, koliko želite, mi smo želeli, znači, ta sredstva da preusmerimo na dečaka Luku. Eto. Hvala, Mirela. Znači, samo da kažem, zaista neki minimum sredstava je 500 dinara, ako može da dati i više, ide u humanitarne svrhe i to je to. Luka, pri samom smo kraju večeri, da li bismo ovako pred kraj razgovora mogli definisati da je ova knjiga priča plod ljubavi autora prema svom rodnom kraju i prema ljudima koji su tu živeli i žive, prema ljudima koje pamti i koje je poznavao i koje zna? Apsolutno. Ja sam jednom prilikom rekao, kad smo pričali tako o Čukarici, ali kad se nađemo bar troje, razvezemo priču. Ja kažem, kad bi imao priliku da ponovo živim neki svoj život, ja bi ga verovatno, možda uz neke minimalne detalje, živeo na isti način kao što sam ga živeo. Imao sam u životu gomilu ponuda da idem koje kuda. Nisam teo da idem u centar grada da radim. A dobio sam po 30% veću platu, ali sam uvek računao, treba jedan sat, tamo sat, nazad, nije bio to autobus. Onako, ovde su mi prijatelji, majka, otac, rodbina, neka, hvala i na pare, lako ćemo. I ostadoh ovde. Dobio sam ponudu da se školujem u Americi, ja sam rekao, hvala vama na Ameriku, meni dobro i ovde. I gomila drugih stvari, nije ni važno, nije ni za priču. Znači, onako kako sam živeo, verujem da bih živeo i opet, a sve to nije bez veze, nego je sve to nešto što čovjek nosi u duši. A kad izađe, kaže moj sin, nije on tu sada, valjda, jeste, kaže jednom prilikom kad je bio mali, prođemo kroz Lazara Kujundžića, i on kaže, Ćale, uspeh. Rekao, kakav uspeh? Evo, 50 metara te niko nije zaustavio. Da. Meni je to bilo dovoljno. Da. S druge strane, svoj život je onako u potpunosti utkan u svaku poru Čukarice, trajno je nastanio u ovom divnom zapisu, ostavljajući na taj način svedočanstvo i Čukarici i svojim potomcima o sopstvenom postojanju. Ljudi koje Bog odredi ostavljaju za sobom tragove svetlosti za neke buduće generacije i vremena, a Luka je to ovom knjigom upravo i učinio. I nešto lično i ništa nije slučajno, te sam i ja zbog toga srećan što je i ova moja recenzija skromni doprinos ovom delu i ovom vremenu naše Čukarice koje upravo mi ispunjavamo. Luka, da te pitam kao i moje druge goste, ko je Luka Tošković, neću, jer večeras smo dosta toga rekli, ali evo, ja ću ti dati reč na kraju večeri. Ako te nešto nisam pitao, a ti bi želeo da kažeš, i ako nešto imaš što si želeo da kažeš, a nisi nikada rekao, izvoli sada. Pa mislim da smo lepo osvetlili lik i delo. Ja rekao, kad sam pročitao tvoju recenziju, nisam ni znao koliko sam dobar dok to nije Čića rekao. Šalim se malo. On je napisao ono što osjeća. Nisam to plaćao da bi mi pravio odu. Prema tome pisao je iz srca. Ja prihvatam, zahvaljujem, kao što se zahvaljujem i vama koji ste danas došli, da podelimo radost što je ova knjiga o Mitrovdanu završila porođajne muke koje su trajale skoro godinu dana.
malo duže od 9 meseci smo da, nosili ovu tako, knjigu, tako, da. Ali konačno izađe. Naravno, treba pomenuti ovde one koji su na ovaj ili onaj način pomogli da ta knjiga izađe. Pre svega, podrška moje porodice, bez kojeg sigurno ne bi uspeo ništa. Dalje, nesebičnu podršku Galerije 73, moram da kažem na čelu sa direktorkom, bez koje knjiga sigurno ne bi ugledala svetlost dana, ne zbog toga što to košta i šta imam, nego što ja nisam valjda bio dovoljno, kako da kažem... Mene nisi poslušao, ja sam te ubeđivao mnogo pre Mirele, ali ti si Mirelu poslušao, da. Da. Je ubedljivio. Da, da. I... Tako. To je to što je. Da. Ne znam šta bih vam više rekao. Ako ćemo završati, jel završavamo? Završavamo. Završavamo. Nemojte se razići, ima tu nešto malo koktela, malo pića da se... Da se počastimo i da usput malo popričamo i tako. Da ne odemo baš, da se raziđemo, što bi rekla naša deca, bez ništa. Hvala vam, dragi prijatelji. Ovo je Luka Tošković, ovo je knjiga Priče o ulicama moga kraja, jedan dokument Čukarice i dokument vremena u kome živimo, dokumenti pre nas, a bit će i posle nas. Hvala vam, živi i zdravi.